Prema kalendaru Srpske pravoslavne crkve, 26. jul je praznik sabora Arhangela Gavrila, jednog od sedam velikih anđela Serafima koji su učestvovali u stvaranju sveta. Prvi je uz Arhangela Mihajla koji je predvodnik vojske anđela i sila dobra, a slavi se kao blagovesnik koji je najavljivao događaje u hrišćanstvu. To je i praznik manastira Privina glava. Ovaj praznik obeležavaju i meštani Molovina, a to je tradicija koja se prenosi sa kolena na koleno, kaže naš domaćin Nikola Subić. Pa za nas je to tradicija koja godinama traje, koju gajio moj deda, pradeda, valjda i čukur deda, ne znam, a otac je to godinama, ja sam nastavio tu tradiciju, nažalost on nije živ, umro pre 10 godina, ali mi smo nekada to organizovali malo šire i malo nas više bilo, skupljali se tu, šator je bio, muzika, fudbal se igrao, vremena se promenilo i sve. Međutim, mi u kući našoj to obeležavamo. Svake godine skupi se gosti, dođu, veselimo se, pojedemo, popijemo, raziđemo se, bude uvijek lepo, na trpezi bude jagnjetina, prasetina, sarma, paprika, a normalno zna se, treba zaliti, mi muški sa lepim belim vinom, a žene sa sokovima, ili mogu i oni bambus da popiju ponekad i tako. Lokalna prodavnica bila je dobro snabdevena za potrebe meštana, kaže trgovac Dragana Sić. Molovinčani su pravi domaćini, čekaju goste i posle podne, pošto je radni dan, ja se nadam posle podne da će biti veliki broj gostiju. Kako su se pripremali? Malo piće, malo hrane, sve po redu. Ostala je ta tradicija, slava se. Slava se slavi, da. U svakom slučaju ljudi su kako ko može, naravno, pripremili, očekuju goste i nadamo se da će nam doći u što većem broju. Za mališane u selu, kao i do sada, najvažnije su bile igračke, kaže trgovac Slobodan Kovačević. Nudimo igračke, puške, lutke, sve vrste igračke da se igraju, da se zanimaju i tako. A šta reći, kako je interesovanje, kako ide? Ide pomalo, ide, deca dolaze, kupuju, odlaze kući, tako. Šta najviše traži? Puške i lutke. Da li ima više dečaka ili devojčica? A tu je negdje. Tu je približno. Glavno obeleži neka slava, bile su eto upravo te igračke. Se obeleži slava i eto da dolaze u goste im. Djeca vole igračke, malo kupuju i tako. Bio je ovo prikaz ovogodišnje slave u Molovinu koju smo zabeležili.